Nevena, prvih odluka još nema, sastanak je počeo, kao što si rekla, već u 14 sati, ali još traje, na njemu su prisutni bukvalno svi izuzev Moldavije, koja je pismenim putem obavestila srpsku stranu, koja je i inicirala sastanak da podržava sve ono što mi tražimo od CEFTA. No, da ne pričamo zbog čega i uopšte i zakazujemo ovaj današnji sastanak, tu je sa nama ministar trgovine Rasim Ljajić, koga pitamo zbog čega se uopšte Srbija odlučila danas da zakaže ovaj sastanak i da prosto insistira na tim temama koje su učinilo se rešene. Mi smo zatražili vanrednu sednicu CEFTA pre nego što smo bilateralno razgovarali i dogovorili načelan redosled koraka sa predstavnicima vlade Makedonije. Kada je sastanak zaista ekspresno bio zakazan i mi se zbog toga zahvaljujemo sekretarijatu CEFTA, nismo taj sastanak hteli da otkazujemo, bilo bi neozbiljno sa naše strane. Umeđu vremenu smo sa predstavnicima vlade Makedonije dogovorili da oni krenu u proceduru za ukidanje ove uredbe i mi čekamo da ta procedura krene. Prema tome radi se o dva komplementarna procesa. Danas je važno da se donesu zaključci koji će potvrditi ono o čemu smo mi govorili, da je ovo odluka u suprotnosti sa pravilama i Svetske trgovinske organizacije i CEFTA i što je posebno bitno da dobijemo pravo da ukoliko se ove mere ponavljaju i naredne godine, da imamo automatski mogućnost uvođenja recipročnih mera, a da ne kršimo pravila CEFTA. U javnosti se nekako stica utisak da je razlog za zakazivanje ove vanredne sednice i ono što se dešavalo prethodnih dana, odnosno dolazak Štefana Filea u Beograd i insistiranje da Hrvatska praktično pod CEFTA uslovima i dalje nastupa na tržištima u regionu. Vi ste imali jedan sastanak sa predstavnicima Bosne i Hercegovine i rekli jedno odlučno ne. Zbog čega i da li možemo očekivati da će ta odluka možda biti preispitana? Ne. Pre svega ovaj vanredni sastanak nema nikakve veze sa ovim problemom koji imamo sa Evropskom unijom, odnosno Hrvatskom. Ovaj sastanak zakazan je namenski zbog problema koji je nastao sa ograničavanjem uvoza, odnosno izvoza naše pšenice i brašna u Makedoniju. Ja sam jutros razgovarao sa ministrom Šarovićem. Bosna i Hercegovina ima sličan, ili da budem još precizniji, mnogo veći problem nego što imamo mi, jer smo mi rešili 98% nerešenih pitanja u odnosima u trgovini Hrvatske i Srbije nakon ulaska Hrvatske u Evropsku uniju. Ostao je jedan nerešen problem, a tiče se uvoza hrvatskih cigareta. Oni hoće da uvoze to po povlašćenim uslovima koji su imali u okviru CEFTA sporazuma. Mi smatramo da oni ne mogu taj privilegovan položaj da crpe iz jednog sporazuma koji je pre toga bio na snazi, da sada imamo novu okolnost, a to je da Hrvatska članica Evropske unije i da treba i da može da izvozi po pravilima o sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju. I tu je naš spor zapravo ne sa Hrvatskom, već sa Evropskom komisijom koja sada zastupa stavove Hrvatske kao svoje nove članice. I naš zajednički stav jeste da mi moramo da štitimo naše domaće proizvođače, da je to potpuno legitiman pristup, da smo spremni na svaku vrstu daljih razgovora. Naravno, niko ovde ne želi trgovinski rad sa Evropskom unijom, ti misli taj rad može da dobije, ali želimo razgovore, želimo da na ekonomskim osnovama tražimo rešenje iz ovog problema. Ja vam se zahvaljujem što ste bili gost Vesti televizije B92. Ono što je jako bitno reći, da bi sastanak trebalo da bude gotov u narednih pola sata, da se takođe očekuju zvanični zaključci koji će biti baš u okviru onoga što je sada rekao ministar trgovine Rasim Ljajić. Studio.